Mislim da te... vrati. Kod lučne kapije videla sam Sudbine i Atropa. Molim... I koliko god... izvini. Možda bi trebalo da ti... Pers je uvek oduvek. Rekli ste da se... ništa. Znao sam da ćeš... Izvini. Ali rekao bih da su šanse da vas 3 budale odete do LA-a, da vas panduri ne uhafte prilično slabe. Hrabra si... Jeli mala? Čekaj, nije mi... Ali sada već smetaš. Smaraš. Dobro. Daj mi još jedan put. Imam 20... uvek to. 335... S obzirom da je neko od njih samo očet... ali... Mnogu. Dovoljno hrabar da se suprotstavi Zevsu. Dovoljno vešt da se dokopa. Jel uvek preuveličavala stvari dok... Baš tako. Mislim, vi ste našli kradljivica munja umesto nje. Šta pričaš? A ne, izvini, odi... Molim vas, ostavite me na miru. Kako bih funkcionisala? Molim vas, ostavite me na miru. Kako bih se fokusirala? Zašto ne mogu da kažem fokusirala? Ne brini. Ćale ti ima tonu dece za koje ga zabole od kad... Opet sam sorry. Nije. Znam kako je ukrao vrhovnu munju, mag. Hiro ne mora da je uhvati. Neka pita šta zna. Ne, ispita, vrati. Ček bre, a ovo za Hiro... Tad nije bilo čudovišta, a u ponedeljak si crkao u reci. Ne, bra. Krenuli smo u Los Angeles Krenuli smo u Las Vegas. Vrati. Da, nemam pojma, ali životinu... Vidjela si ga Ne, vrati. Nekad bi bilo... Ne, vrati. Odisej je... Ali ako je Hermes unutra... dobro, nemam Okej, mogu da ga... Ferdinand. Jel to Mark Hamill? Samo dotle je stigao Ako ti kažem nešto, obećavaj. Ako ti kažem nešto, obećaj da mi... On kao da je znao da smo u snu. Mrzim da snimam sam sebe. Ali ono što ne kapiram je to što pričaju o svom sledećem koraku. Okej, ne, ovo moram da zbrzam. Jer ako jeste, a čak ni bogovi ne znaju za... Mislim da ne smem da ovo da radim. Bog prirode... Pa našli ste me. Dođite, znate da igrate Čekaj, ovo gde... Gle, vi niste prvi polukrvni koji to traži, verujte mi, nećete biti prvi koji će otići Gle, vi niste prvi polukrvni koji to traže i verujte mi, nećete biti prvi koji će otići Zašto otići? Pomozite nam da vratimo vrhovnu munju od Hada i vidjet ćete da vam je stalo. Pomozite nam da vratimo vrhovnu munju od Hada i vidjet ćete da... Ne mogu, čekaj. Rekli su mi da koliko god hteo da pomognem. Samo su... I nije bilo grozno samo za Luka. Nego bukvalno sve za nas. Znate li kako je to? Da budete blizu ljudi do kojih vam je... Da budete toliko blizu ljudi do koje voli... Zašto bi me zvao ako misli da će to da... Zašto bi me zvao ako misli da će to samo da... Ovdje vreme... ne, ovdje smo tek danima. Vreme ovdje teče... Taj deo... Hermes mi je rekao još nešto. Ne provaljujemo da vreme ovdje teče drugačije zbog... Ne provaljujemo da vreme ovdje teče drugačije zbog... Aman! Ne, nisam izvalio da... Persi, Anabet. Mislimo ti najbolji drugari, prijatelji. Jubre, vrati, šta je to bilo? Nije baš bitno, samo me zamena. Da ću pomoći da se spasi čitava Lako zaboravljaš ono kada... Molim? Ono važno. Moj otac nema pojma o tome, zar ne? Aman!